Ko? Ma, ovaj retard boss. Fuck! No, okej, okay. Završio sam farm. Je. Ko je da sam stream? Dobro došao. Ajde, umri već jednom. Umri već jednom, konačno, to mi reci umro je. Okej, okay, ajde, ko je drugi sage? Maš. Fuck. Ko sve igrala? Aj, ja nikola. Igrate. Ali niko ne igra Fortnite od nas. Ja igram Cuphead, on igra Fortnite. Ja igram Minecraft. Da, on igra... Pardon. Dobro. Opa. Koliko mi se tako ono preživljavanje? Nisam ga baš igrao. Ne znam da li da igram FIFA. Nemo ću da radi neke predobre golove. Yes, ok, ovo mi je za sad x-raid, ovo mi je za sad x-raid. Možeš čak i preći. Jebem ti, ali sam sad lupom izgubio život. Sad mi ne ide x-raid. Šta? Jebem ti mačar. Šta, mama? Kada će ovdje da piše? Glupi ovi iz FIFA. Je se FIFA napravila u Kanadi, pošto valjda i je iz Kanada. Pa tamo je valjda gotovo soccer, tako da ne bi... Ne bi rekao. Kako može američki futbol da se zove futbol kada se igra s rukama? I to što kažeš? Da, brate. Dodge. A put je valjda noga, ali ne? Da, put je noga. Opala. A leg je noga. Znate da je Barcelona je 12. U La Ligi. Da. I dve je zaredom izgubila. Ja znam. Da. Okej, okay, nešto nije u redu s futbalom. City... Znaš kako su glupi ti iz Barcelone? Oni imaju skoro... Ovaj Chelsea napravio skroz novi tim, brat. Oni pošto su bankrupi, nemaju da isplaćuju igrači. Oni mogu od YouTube-a da zarađuju. Oni skoro imaju 11 miliona subscribera. I ono vidi se... Ali to nije dovoljno da isplatiš se. Da, znam. Ali svakako mogu i od toga da zarađuju. Oni prave video od 1 minut. Naprimjer, kada bi im pravili vide, svaki vide preko 10 minuta zarađivali bi. Jel' tako? Da. Kako su glupi. Ono i na... Jel' može na Twitteru da se zarađuje? Ne. A na Instagramu? Ne. Jedino od donacije na live. Pa dobro mogu da prave live-ove. Ali što bi to radili? Ko je normalno bi donirao Barcelona? Kako je nekako, ja mogu to da znam. Možda vi neko. Pa da, oni imaju pare, ali sad su u najvećem problemu kad su toliko glupi. Da. Ajde, ajde, preći malo. Što pitaš? Nikola, da znaš, moja mama će sad držati tvoju mamu. A, reci da moja mama nije tu. Njegova mama nije tu. Onda nemoj da se javiš. Okej. Znate s kime igram karijeru? Sa Bormuntom. I već sam ušao u Premier Ligu. Osvojio sam onaj Emirates Cup. Emirates. Kupio sam Jovića, Fodena sam kupio. Ne, a moram li strati. Moram li strati. Tražili 50 milijona, alo. Kepu sam uzao. I znaš kakav kick se je Kepu radio u VIP-u? Pa kao i uvek, brate. Kao Karius, ono kad je dodao Benzemi. Je tako sam ja slučajno radio sa Kepom. I cap. Mi je najvišćani svi sve igrače što se bune. Naprimjer što neki igrač laže nešto uradi kad oni igraju, a ne igrač. Jovića sam kupio, 83, Foden 81, Kepo 82. Kupi Brahim Diaza za mene.
Uzeo sam Fodena. Uzmi Brakim Zijaza. Saint Maximin, njega sam kupio, ja mislim za 20 miliona. 84 ima rating, pošto sam ih ja popeo. Brooks, njega nisam kupio. Leki Milenković, 76, njega sam kupio. On je iz Srbije. To on je kreten što je dobio žuti karton. Juče, valjda ili prekoč. No, nisam gledao, znači ja sam igrao s onim. Bravo za tebe, ja sam trebao to da radim. A ja nisam ni znao da, je, da si igra to, vjerojatno ni da bi gledao. Ali nemoj, nisi trebao, onako, ne bi ni, ja ne bi gledao da, da bi, kad bi igrali ovako ko balerine, ja ne bi ni upalio TV. Znaš kako se kreteni, ali? E, Mitrović, promašio penal. Lik jedan od ali nije kriv on, golman se bacio prije nego što on šutnuo. Dobro, da, ali... Ne, nije mi jasno. Oni umjesto da ciljaju na Mitrovića, da on udara glavom, oni ciljaju Milenkovića koji je jedva najviši samo. Pa i dalje najviši kad je jedva. Dalje! Mitrović pa, udario glavom. Lik nas je spasio protiv Hrvatske kad smo igrali glavom. Koliko nas je puta spasio sa glavom kad je udara, je tako Nikola? Oni nekog tamo mrtvog Milenkovića. Sergeja su izbacili, ja mislim, u 60. minuti. Ubacili su Kataja. Kataja su odmah trebali. Ubacuju neke klince koji nemaju pojma. Onaj Lukić, nikad čuo za njega. Mladenović. Nikola, šta ti kažeš na, ove, na sva ta imena koja sam rekao? Ima ih još. Pa, za većinu nisam čuo. Da, da, bukvalno. Da, dobro, to isto možda. Jović je ubacio u 80. minuti. Da ga ubacio odavno možda bi dao neki gol. Čak prije pa toga. Pa dao i on je dao gol. Pa da, ne, nego prije toga, možda bi čak dao kad dva gola. On je lik tamo najskuplji posle Sergeja i ne ubacuju ga. Najviše dobro, ima i baš lošu sezonu u Realu, to je baš lošo. Pa dobro, on je dao gol protiv Nemačke. A to su kako trčim po Solsendu kod je ono led, brate, sa im but. Jeste, si ti znao ono kad smo igrali protiv Nemačke 1-1? Neću ti jako kar. Alo, šta Mihajlo radi? Nije da dvojme tamo, ne znam. Vracimo da gledamo i stream, ako mu je dosadno. Mihajlo! Gledaj Milanov stream! Ili moj. Oću! Koji si ti kretu? Dobro! Aj, jo, ko je upalio, pogledaj ti. Nisam vidio. Da dam... Ko Lustiger? Jeste vidjeli ko je upalio? Ne, reci... O sad ću gledati, ima da igramo Fortnite. Ja možda vodim igra. Neću. Jako rage quitam Cuphead, brate. Zašto ćeš da rage quitam? A to što se nerviraš mnogo? To je. Meni jedino zabavno kad igram sad.